Sa vama je danas dobro poznata ekipa Branko, Savin i naš novi saigrač. A gdje ste ba jarani, a vidi kako ja... Reci mi, a došao mountain bike ona varijanta? To je taj... ne, golf dvojka. A golf dvojka? Ja sam burz. Kad bi mogao da uvuče čarape u šort, to bi bilo genijalno. Pogledaj mu ove noge, ako molim to. Ako on bude tresno, brutalne makazice, što ja mislim da ljudi očekuju sad ovde, nikome neće biti smešno. Šta pričaš ba, čuj, ako? Nema ako. Ja pobedujem ovaj challenge, ovo je moj jaran. Ti ne znaš, mi se znamo, jarane. Šta ima ba? Kako smo mi? Šta smo mi sve prošli zajedno, bro? Ljudi moji, već zato šta se sprema, a to su Makazići na trambolini i Branko igra sa svojim najboljim drugarom. Kako je vime? Bors. Dođ ba, jarane, ajde da im pokažemo. Alo, ba, uved više klip, hoću snimam ovde. Ko ide dole. Prvi? Ja? Ko je, molim? Šta? Ko ide prvi? Šta bi... Svaka ekipa imaće po 10 šuteva u okviru jedne runde. Dođ! Ja, 5, Savin. Ko ti baca loptu? Šta je bilo ba? Šta pričaš ti? Znaš ti šta s nešto s loptom ili šta si ti tu? Šta, koliko? Koliko šutam? Ja 5, on 5, ti 5, on 5, ja 5, on 5, ti 5, on 5, gotovo. Jel idete ti 5 pa mi 5 pa 5 pa i po 5 i 5, ajde. Ovo je baš veliki, ali glup. Ne čujem te od parfema, izvini, jara. Ja sam sad ubeđen da on zapravo glumi, da on glumi kad je nole. Može. Ma nemoj to da radiš. Dobra! Juuu, dobro. Alo, nekako... jarane, curce u mom selu bolje štiraju od tebe. Bile više sa strane, jedino tako mogu da pogodim ova levac, dva ništa. Ja. Ti? Ne! Bravo, golman, ja ti rekao golman moj jaran, druže. Vidiš šta radi. Idemo! Ma video sam 20 maraka, sam mu dao i onako delimo jaran i ja po 10 maraka. Šta si ispalio? Posljednji šut ba. Bravo, e, vidi golaj golman. Dobar. Jedan od pet nije loš. Znaš šta je problem ba? Nemam samo brisače za naočare da vidim ovo. Biješ tamo. A da čuš da ja ti crnogorac, ja ti se ne bačam ođe, bro. A vidi ga, ko iz južnog vetra, vrate, on je kapućino, vidi ga, isti. E, kapa... Ajde, kapućino makazicu, vladi jedne. Kapa s kapućinom, ajde, dečko. Čekaj, je spreman, jara? Nemoj me sad. Ajmo. Ajde. Opa! Šta tako? Evo je. To! Evo ga! Tako je, razumiješ? Isto. Ja. Evo ga! Bravo, Gošo! Pa ti reče da je pre! Jes, alo, jesam ja rekao je moj jaran. On reče da je njegov, on nama brani sve. Ne mogu da ga gledam ozbiljno dušo, 5 sekundi mora okrenu leća, vidiš gore. Evo ga! Go! A razumeš ba? Ne može, pa i golman se smeje, ne može da odbrani ovo, vidi ovo. Ako ovo bačiš dobro, golf dvica je tvoj, eno ga ispreče. Nemoj se smijati, pa stani. Pa evo je. Nemoj se smijati dok pričam. Ovo je za golfa bilo, ajde. Pričam ti nešto, jara. Ajde. Ne možda. Dobro. Ovaj se povredio pre nego što je krenuo, znaš? Ajde. Vidi. Bravo, jara. A, si je cevanicom, brate, tresno. Pa niska bila. Ja lepo kažem, moj jaran. Ajde. Vidba. Vidim! Alo, Stefane. Alo, Stefane. Stefane, ba. Ja u tvojim godinama to ne bi radio. Nisam vidio ništa, zamagle mi naočare. Šta je to? Vid. Dobro. Tebi brani. Jarane, jesu umorio, vidim. Nema više, ba. Ma nema više toga. Oni imaju 4 gola. Koliko nama treba? Mi imamo 2 gola. Znači treba nam minimum 2. Znači treba nam jedan da bi osigurali nerešenje. Ne, kako jedan? 2 nam treba. 2. Si spreman? Jarane. Može, ajde. Ajde. Hvataj živu, ništa, to je to. Pa nije Branko na golu da ovo može uđe. Više propalo. Ti bolje hvataj volej, ne ide ovo nigde. Opa! Palac. Znaš šta je stvar? Branko je mnogo visok, 2.47. I onda kad on njemu baci na makazice, zapravo to mora da ide na 3.72.
Vidi, evi, što ti kaže? Pa što ti kaže, vi kako šut? Evo ga, posljednji šut u ovoj rundi za Branka. Dobro, not too bad, not too bad. E, kad će Branko da dođe na Makarzicu? To ću menjam ovog malog, daj mi ovog, ovo je dobar. A sad smo dobri, a? Dobit ću ti, a malo pre... Ti smo jaran. E, slušaj, a da mi središ neki rafting dole? Imam, ba, u Natariju kući. A to ti kaže, da imaš? Natariju. Ne mogu joj gledam, da. Sediš mi... Ovo je definitivno Noletova najbolja uloga na YouTube-u ikada. Šta radi? Dob, bravo, malo sam ti, moram malo jače. Ti malo stan tu. Šuta je više, bro. Vidi. Nemoj. Vidio sam je, kad je šutao sam je vidio, alo! A šta je bilo za maglem naočaru? A, jel smemo mi da dajemo ovakve golove, samo spit? Ajde, ba. Dobro, dobro. Ovo je, ba, koji šut? A, ovo je repriza od juče. Vidi šta radi. Nemo. Bravo, ne. Ide, ba, ide. A ide ovaj mali Stefan, dobar, ba, pravo dobar. Ti meni tako da si bacao, mi bi već pobedili. A druže, ti znaš šut. Dobro, jo! Kako je šut? Vidiš šta je uradio, on donao stolicu ovdje. Da, tu pači. Da sedi. Nevjerovatno. Kakav Tupanković. Pogledaj. Gledaj ga, molim te, našta liči. Dobra. Strašno. Izgubio je akcenat, sve izgubio. Ovo je najbolji gol. Jedan od jedan. Čuo sam te, mali zapamtio sam. Ajmo. Evo gola, pa sam ti rekao ti daš tri, gotova priča. Ma jarane, samo ti bačaj tako. Viš kad neko, asistencija je pola gola uvijek. Pola gola. Aj, sine, promaši tu asistenciju, aj malo daj, malo živine. To je to, aj, dobre. Treba pobediti ovdje, ajmo, ajmo. Gledaj ga, molim. U, odlično, ajde. Evo gola, bravo, bravo. Jarane, pa šta braniš to meni? Ajmo. Odlično, dobro. Daš dva gola, brati, i sigurno ćemo dovoditi. Nemoš Branka da tri gola. Da ti dva, a? A čekaj, treba sad da ga izlupam što mi sedi ovdje. I to je to. Prva ništa, ba. Ajde. Ide druga. Ne. Bravo! Sad je polako prpica. Jedan gol da daš, jedan gol. Jedan gol! To je to, to je to. A koliko je dao u prošloj rundi, sad ne može ni jedan više. Čuti mali, nemoj da pričaš. Šta ti pričaš, jedan čovjek dao tri gola, ti dao nulcu. Ja tek sad vidim da on sedi kod njega na kolenu, brate. Ali dobro, Branko ima koleno 3 metra ispred njega, brate. Danas sam očigledno ne baš najbolji asistent u ovoj drugoj rundi, ali Savine, moram... Ne, ide, nemoj brinješ, ide, ajde. Verujem u tebe. Ajde. Verujem u tebe, dečko! Bum! Tako je, dečko! Dve razlike za njih. Što znači da ja moram dva gola dam? Dva gola minimum. Neka, ako daš više od dve, neka pobediti. Prva ništa. Branko, kad zamane nogom, ja mislim da su one vetrenjače tamo u Vojvodini. U Holandiji, u A spusti malo! Ovo već vidim, neće ništa biti od ovoga, ali bravo, Bane, dobar pokus. Ovo hvata na 4.16 ligu, brate, znaš? Koliko za to visoko ide? Ovo je prvi put da je neko pogodio trambolinu i šuta, brate. I šuta lik pogodio ispred sebe. Čekaj, Branko, ti moraš bukvalno oba gola da daš da biste bili nerešeni. Da biste iznenačeni. A čekaj, Bane, inače, zato što si se istrošio u prvoj rundi, zato sad nego. Lik prebacio, brate, Ceradu od 7 metara iz Makarzica. Pa nisam mogao sam, Jarane, dvojca ste. A neće poslije putem ubaciti? Ma šest baš pa, Jarane. I ovaj Stefan je bio ba dobar, i ovaj mali isto, ovaj Đora. I ja isto. Dobar i on, ovaj mali, užas. Ništa ono što ja mogu da vam kažem, ba, jeste, taj subscribe, to ja ne znam šta, ali to izgleda znači ovim momcima ovdje. Pa kad sve čizaši da pikaju lopte i titraju, šutiraju go, pa lupa, subscribe, šta ti košta? To ti neko dugme tu na tasturi, lupiš, to ti to. Sam bio dobar, ba, a? Jer su se bojica sinkrona. Eto, ba, ništa onda. Pa hajde, ako ti se ja sviđam koliko, ako ti piš dole u komentarima, eto, ja ću doći kad me put nanese, eto. Šta znam, ba, a?